I sad, treba da budem tužna ili treba ne, da budem... Ne vidi, ali, pa mislim, u tome je i glavni problem. Da. Jer ono što je bitno zapravo, što je ti kao nekako radi jedan posao, sad ulaziš u drugi. Čim smo ugledali Gogu Sekulić na čitačkoj probi sa rediteljem Goranom Jelićem, bilo nam je jasno da su tvrdnje da je Anabela Bukva preotela Gogi glavnu ulogu u nastavku filma Ni na nebu, ni na zemlji netačne. Da li glavnoj ulozi što interesuje novinare i širu javnost, Ni na nebu, ni na zemlji, Jelica ostaje Goga Sekulić ili neko drugi? Šta mislite? Pogodite tri puta. Sam kao isto voditeljka. Pogodite tri puta. Pa vi treba da kažete. Znači Goga Sekulić. Reditelj koji je bio dobar prijatelj sa Ksenijom Pajčin, koja je trebalo da glumi glavnu ulogu u ovom filmu, objasnio nam je da ga je baš ona navela da izabere Gogu za njenu zamenu. Ona zaista jeste rekla, ona je pričala o tom nekom putu za Ameriku. Ja, nije, onog dečka nije pominjala ni jednom. I rekla je da je na više nivoa Gordana interesantna za ovaj film. Dakle, glavna glumica u nastavku filma Ni na nebu, ni na zemlji ostaje Goga, ali ni Anabela nije ostala praznih ruku. I ova pevačica je dobila priliku da se ostvari kao glumica i to u političkom trileru. Izazov je lepa ponuda, baš sam se opteretila time što razmišljam o tome, da li su mi prostora i vremena. Ukoliko odluči da se oproba u glumačkim vodama, Anabela će imati pomoć sestre koja je glumica. A kako kaže, iako još uvek nije ni počela da snima, već shvata koliko je ta profesija zahtevna. Zamislila sam sebe u ulozi kako bih ja se ljubila s nekim, simulirala seks i to, a nije uopšte lako. I'm too sexy for my love, too sexy for my love, love's going to leave me. Ovog puta nećemo vas pitati koja je bolja pevačica, Goga ili Anabela, već naravno, koja je bolja glumica. O, Romeo, zašto si Romeo? Odrekni se svog imena i ja neću biti Julija. Zbog tebe. Osvaldo, yo te quiero mucho. Que podré decir? Pero... En el corto tiempo... ¿Por qué? ¿Por qué? Yo soy...